Ukoliko se bebi do 12 meseci nađe neko strano telo udisanim putevima, pravilan postupak je sledeći. Bebu uhvatimo za donju vilicu i naslonimo je na našu podlakticu i okrećemo na stomak. Postavljamo je tako da je glava naniže i udaramo 5 puta korenom dlana između lopatica. 1, 2, 3, 4, 5. Vršimo udarce naviše. Ukoliko nije izbacilo dete strano telo, vraćamo na leđa, postavljamo na svoju natkolenicu i palčevima vršimo pritisak na grudnu kost unutra i naviše. 1, 2, 3, 4, 5. Ukoliko ni posle ovog postupka nije izbacio zalogaj, ponavljamo celu proceduru. Dakle, okrećemo na stomak i vršimo 5 udaraca korenom dlana. 1, 2, 3, 4, 5. Ukoliko ne izbaci, vraćamo na leđa i primenjujemo 5 pritisaka. 1, 2, 3, 4, 5. Ukoliko dete izbaci taj strani sadržaj, izvadit ćemo ga napolje i dete možemo ponovo okrenuti na svoju podlakticu. Da biste naučili pravilne mere pružanja prve pomoći, možete se obratiti organizaciji Crvenog krsta u vašoj opštini.